Potpredsednica vlade Republike Srbije i ministarka građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Zorana Mihajlović izjavila je da će se, kao što se već radi modernizacija pruge od Beograda do granice sa Mađarskom, tako graditi i brza pruga od Beograda do Niša za brzinu do 200 km na sat. Ta pruga se nalazi na železničkom koridoru 10 koji je važan tranzitni koridor. Kao što smo završili autoput, tako sada želimo da imamo i potpuno modernizovanu prugu na istom pravcu, rekla je potpredsednica vlade. Prema njenim rečima, vrednost radova na ovom projektu na kojem Srbija sarađuje sa kineskom kompanijom CRBC procenjuje se na približno 2 milijarde evra. Kada govorimo o finansiranju, vidjet ćemo da li će se gradnja finansirati kroz neku vrstu preferencijalnog kredita, budući da inače postoji takva saradnja sa Narodnom Republikom Kinom na infrastrukturnim projektima, napomenula je Mihajlović. Kada je bezbednost putnih prelaza u pitanju, ministarka je rekla da će približno 10 miliona evra biti uloženo u povećanje bezbednosti upravo u ovoj oblasti. Svaki prelaz je i sada obezbeđen rampama ili obeležen saobraćenim znacima, ali moramo stalno da apelujemo na ljude da poštuju saobraćene znake, rekla je potpredsednica vlade. Nije važno da li ste pešak ili vozite automobil, vodite računa o saobraćenim znacima, zaustavite se pre prelaza. Tragedija je svaki put kada neko bude povređen, a kamoli kada neko izgubi život, istakla je ona. Mihajlović je istovremeno ukazala na to da će u komunalnu infrastrukturu u celoj Srbiji biti uloženo više od 3 milijarde evra. Prema njenim rečima, približno 2,5 milijardi evra biće uloženo kroz projekte u komunalnoj infrastrukturi u 70 gradova i opština, kao i blizu 900 miliona evra kroz projekte koji se realizuju sa različitim međunarodnim partnerima. U 2021. godini, kako je objasnila, biće uloženo gotovo 900 miliona evra u komunalnu infrastrukturu u Beogradu i još nekoliko gradova iz projekata sa KfW bankom i kineskim partnerima sa kojima se radi prečistač u Beogradu. Vrednost investicije u sistem za prečišćavanje otpadnih voda koji gradimo sa kineskim partnerima procenjuje se na približno 470 miliona evra, a sa evropskim partnerima realizovat ćemo sličan projekat u Batajnici, rekla je Mihajlović. Potpredsjednica vlade je naglasila da je komunalna infrastruktura uslov opstanka i razvoja i da se u ovoj oblasti realizuju investicije kakvih nije bilo prethodnih 40 ili 50 godina. Krećemo sa još jednim novim programom u 70 gradova i opština koji će imati potpuno uređenu kanalizacionu mrežu i sve drugo što je potrebno od fabrika voda do postrojenja za prečišćavanje otpadnih voda. U taj projekat biće uloženo približno 2,5 milijardi evra, najavila je Mihajlović. Ona je, govoreći o radovima na velikim infrastrukturnim projektima, istakla da se radi na svim gradilištima, od brze pruge Beograd-Budimpešta do gradilišta 250 km novih autoputeva. Na nekima se radi i u tri smene. U ovom trenutku nemamo zaraženih ni izolovanih radnika, a ministarstvo je svim izvođačima ponudilo podršku 24 sata kako bi gradilišta nastavila da rade, jer ćemo se tako lakše izboriti sa ekonomskom krizom koja postoji u celom svetu, pa i kod nas, zaključila je Mihajlović.